Večeras u sceni gledat ćete. Koji je najveći bakšiš koji je uzeo Ljuba Aličić? Da sam za jednu pesmu dobio 25.000 evra. Dobra pesma mora da košta. Aco Pejović o ulaganjima. Koliko para, toliko muzike. Kako ćerka Marine Ćosić misli da nastaju mamine uloge? Mislim da ona misli da sam ja zapravo se smanjila i ušla u televizor. Velika imena na premijeri predstave Mihajl Kolhas. Gledajte scenu večeras od 19.40 samo na Blitz televiziji.